Kompletan intervju sa Bojanom Lazarević, čerkom Jasmine Lazarević. Moja bajka je bila izuzetno vrijedna žena. Poštena, dobra, divna. Bila je izuzetno pedantna. Voljela je muziku. Voljela je umetnost da slika, da crta, da peva, da igra. Voljela je svoju porodicu. Voljela je svog brata, svoju sestru. Voljela je nas, svoje roditelje, mesto odakle je došla. Bila je jako ponosna na svoje mesto, na svoje prezime. Jako je ambiciozna bila. Uvijek imala neke planove za svoj život, za naš život. Uvijek nas je usmeravala i uvijek nam je bila oslonac. Pa željela je da ja završim srednju školu, da završim fakultet, da se zaposlim. Vaspitavala me da uvijek budem iskrena, da budem dobra osoba, da ne dam na sebe. Da uvijek gledam u to što ja radim, da se uvijek potrudim maksimalno za sve što radim u životu i da ako uvijek mi je govorila da mogu da uradim to što želim, da sve što pomislim da sve što da to mogu, da moram da učim, da moram da mi nema kraja jednostavno. Uvijek mi je govorila da se ne zalećem, da budem pažljiva, da dobro razmislim, da je kažem, da kažem svima, da svi upoznaju tog dečka, da ne padam na lepe reči, da budem pametna. U posljednje vrijeme, pre nego što se to sve desilo, njihov odnos je bio poljuljan zbog toga što je ona žalila da se razvede, zbog toga što je ona otišla u Barić. Prije su se lepo slagali. Što se tiče razvoda, ja znam da ona je meni uvijek govorila samo da hoće da ode, da ne želi valjda više da bude ovdje, da treba da bude sama, da ne znam, mislim jednostavno kao da se ne slažu više, da mislim to je, znam da je rečeno nešto i da je pričala u tužbi za razvod kao da ima jako lošu komunikaciju sa mojim ocem. Mislim da ne znam pravi razlog zašto je ona. Znam da svakako je ona u to neko posljednje vrijeme dosta se promijenila jednostavno. To više nije bila ona. To nije bila žena koju su svi znali i koju sam ja znala. Dosta se promijenila. Prestala je da priča sa tatom i naša komunikacija je postala dosta loša. I njena sa Markom i njena sa mnom. A sa tatom nije ni postojala, kao što je tata rekao.
Naravno da mi je bilo čudno što ona priča sa njim preko mene i preko Marka. To nije normalno. To što je ona radila u zadnjih godinu dana. Skroz druga osoba. Ne žena koju ja poznajem. Koju sam poznavala. Imam utisak kao da je neko imao uticaj na to njeno ponašanje. Jer to nije bila ona. Imala sam sumnju. Jer... Ne znam, nekako... Primijetila sam da je postala čudna. Ali nikada, ni u jednom trenutku do tog trenutka nisam saznala ko je i šta je. Čula sam za ime, ali ne znam ko je čovek. Nisam ga videla do tada. Vezano za njen telefon, to je gde je meni sumnja proradila. Kada je ona uvek uzimala svoj telefon i odlazila u sobu da priča na telefon, jednostavno sav taj skup događaja i njenih postupaka je rezultovao tu sumnju. Jer i nije bila uzaludna sumnja. Kasnije se ispostavilo da je to stvarno bilo tako. Ona je želela da ja pređem kod nje. I ja sam išla par puta kod nje tamo. Dovodila me kod sebe i često me nagovarala, da tako kažem, da pređem kod nje. Međutim, meni su tata i brat ovde. Meni je celo društvo ovde. Lakše mi je da idem u školu. Koliko god sam želela sam da budem sa njom, to mi je majka. Ali bilo mi je teško da se odvojim od tata i od brata. Zaista mi je bilo teško. I toliko sam se lomila, ali na kraju, jednostavno, ona je bila tamo mjesec i po dana. Ja za tih mjesec i po dana jednostavno stigla sam da odem kod nje možda 2-3 puta. Prvi put sam otišla i pomislila sam da kuća izgleda nekako... Ne mogu da kažem, sablasno, nekako... Ulivala mi je neki strah. Nisam se osjećala prijatno u njoj. Nije mi izgledala kao mesto gde mogu da živim. Nije mi izgledala kao dom. Nisam želela da budem tamo. Bilo mi je lepše ovde. Kada sam videla, ona je mene dovela tu i bila je jako srećna i krenula je da me nagovara da pređem kod nje. I ja sam onako, nisam želela da je razočaram. Nisam želela da je kažem da mi se ne sviđa, jer sam mislila da ću da je povredim. Nisam mogla ni da joj kažem, mama, ne želim da budem sa tobom. Nisam mogla ni njima da kažem, ne želim da budem sa vama. Nalazila sam se između dve vatre. Osjećala sam se kao da se vrši na neki... sa obe strane. Ne znam kako da objasnim. Samo sam želela da budemo svi zajedno. Osjećala sam kao da je to nemoguće u tom trenutku. Želela sam da joj kažem da se vrati. Ali... Nikada mi to nisam ni rekla. Jer sam mislila da... Da ja nemam pravo to da joj kažem. I sebe jako osuđujem sada zbog toga. U kući nisam primetila ništa čudno. Primetila sam da je njeno ponašanje čudno. Ja sam jedan dan došla, ona je znala da ću ja doći. Došla sam i nisam joj se javila u trenutku kada sam izašla iz autobusa. Ušla sam u kuću i samo sam joj se javila i ona je prebledela. Bukvalno. I onda je rekla mi kao zašto mi se nisi javila, kao da se uplašila da je ušao neko drugi, iako je znala da ja dolazim za 5 minuta. Nekako je... Ne mogu da vam mislim jednostavno drugačije nego kad ja uđem u kuću ovde milion puta i kao ne javim se i oni se ili... Ne znam, ali izgledalo je kao da je
mislila da je neko upao u kuću. Kao, i, mislim, ne znam kako da vam objasnim, jednostavno je taj njen strah u očima, ona se prestravila, prebledela, nekoga se bojala. Kao da je neko već tako ulazio u kuću. Ja sam trebala da dođem taj dan kod nje. Trebala sam da idem kod nje, da spavam kod nje. I onda sam mislila sam da dođem kod nje nakon toga, pošto je ona rekla da ide na posao i da će posle posla doći kod nas, kod kuće da spremi ručak. Mislila sam da krenem sa njom posle toga. Nije došla. Pričala mi je da će doći sutran, 24. Ne da će doći 23. A pre toga je bila 22. dan pre, kada je bio moj sestri rođendan. Napravila je ručak i sedala je, samo i jela, i ja sam bila u krevetu i ona je izašla, inače uvijek izađe iz kuće i samo ode, ja kao ćao i to je to. Ali taj dan je baš prišla i zagrlila me i poljubila. I osjetila sam se, kada me je zagrlila, samo sam želela da kažem da ostane i da budemo svi zajedno i da budemo svi srećni. I nisam znala šta je konstantno toliko uznemiravala, zbog čega je bila toliko napeta stalno, zbog čega je bila toliko, bila je uplašena. Nije, to nije bila ona. Mislila sam uporno da ja radim nešto pogrešno i da je možda to njeno ponašanje zbog toga što ja ne mogu da se odlučim. Dok se sve to nije desilo. Kad se desilo, i dalje sam, opet sam krivila sebe što nisam rekla da ostane, što nisam bila uporna, što kada su nam rekli da je ona ubijena, prvo nisam mogla da poverujem, mislila sam da je laž, da to nije tako, nisam mogla da poverujem. I onda su rekli da je to neki njen, ne znam, prvo sam, nisam znala na koga da mislim, nisam, jednostavno, to se sve tako odigralo, nisam stigla da razmišljam o tome, ni ko je, ni šta je, samo sam razmišljala o tome kako je nema i kako, ne znam šta ću sutra. Ja nisam znala kako će moj dan da izgleda. Nisam znala sa kime ću da pričam, sa... Navikla sam da je zovem, da me zove, da... Teško mi je da ulazim u njenu sobu. Često se pitam, na primjer, kada radim, što god radim, kao šta bi mi ona rekla, kako bi me ona sad posavjetovala. Fali mi što je nema tu da me usmeri nadalje. Što je nema da mi kaže upiši to, nemoj to. Uradi danas to, nemoj to. Obuci to, nemoj to. Ovo ti je lepo, ovo ti nije lepo. A niko ne može
da ti kaže nešto iskreno koliko majka može da ti kaže, niti da te posavetuje lepše i bolje i iskrenije od majke. Niko. Pitala sam se kakav to monstrum može da uradi mojoj majici. Šta je ona to uradila da je zaslužila? Kako neko uopšte može to da zasluži? Upropastio je život. Njoj, nama, svima nama. Ona ima dvoje dece, ona ima supruga, ima majku, oca, sestru, brata. Svi su u crnom. Svi. Zbog koga? Ona nije umrla od bolesti. Ona nije umrla nesrećnim slučajem, nije umrla u saobraćaju. Ona je ubijena. Njoj je oduzet život od strane nekog čoveka koji govori kako nju voli. Kako ti možeš da voliš nekoga i da ga ubiješ? Kako? To je bila velika ljubav. Kada sam ga videla, taj njegov pogled, ja ne mogu da verujem. Ona je toliko dobro znala da proceni osobu. Ona je to... Ja ne znam kako je ona... Nije mi jasno, ne razumem. Imam toliko pitanja i to... Njegov pogled je bio krvnički. Njemu su oči crvene. Kao psihopata, kao... Zlo, monstrum. Nisam mogla ništa više da vidim u njemu sem toga. Čovjek koji je meni majku oduzeo. I ja treba da razmišljam da li će on možda dobiti kaznu od 3 godine da ja njega sutra sretnem na ulici. Tog monstruma, čudovište. Ne znam kojim imenom da ga nazovem. Taj čovjek je meni uzeo moju majku. Moje sve, ženu koja je meni trebala da bude na mom 18. rođendanu, koja je meni trebala da bude na mojoj svadbi, na kome ću ja sutra svoje dete da dam u naručje, kome će Marko svoje dete da da u naručje. Gledam moju sestru na veritbi kako igra sa majkom i duša me boli. Gledam drugu decu kako grle svoje majke, kako... I bole me tuđe majke. Pamtit ću je po svemu najlepše. Pamtit ću je po divnom zagrljaju, po njenom mirisu, po njenom glasu, po... Tražim je u svemu i u svima. I to što znam da nema takve osobe i da ju je on uzeo, to me slama, to me užasava, to mi ne da mira. Osjećam se kao da... Thank you.